I dobrodošli u moj novi video. Prvo da kažem, mnogo mi je drago što je napokon lepše vreme i mogu ponovo da snimam na terasi. Ko me prati od ranije, verujem da vam je ova moja atmosfera sa zavesom poznata, ali nekako mi je najbolje ovdje da snimam, zato što mi odavde ide direktno prirodno svetlo i mislim da nekako najbolje možete da vidite i da je kvalitet snimka jednostavno bolji nego kada to radim u sobi. Ovaj pramer me nervira, verovatno ću ga pomerati tokom videa, tako da nadam se da vam to neće nešto mnogo smetati. Uglavnom, danas sam odlučila da vam snimim jedan mini haul koji je veoma raznolik. Vidjet ćete posle i zašto. Inače, trenutno imam mnogo, mnogo, mnogo manje haulova na mom kanalu nego što je to pre bio slučaj. Razlog je vrlo jednostavan, to je zato što ne kupujem više toliko stvari kako sam krenula na No Buy negde krajem prošle godine. Tako sam generalno razmišljala i shvatila sam da nema potrebe sada novac koji sam inače davala na šminku. Sad, na primjer, dajem na kozmetiku. Tako ne postižem nikakav rezultat, već kupujem samo ono što mi se potroši i kad mi se potroši i pojedno. Prije sam ono znala da imam četiri, na primjer, mlika za telo ili šta god. Nema potrebe zaista, čim potrošim jedno, kupujem drugo i tako dalje. Tako da sad mi se nakupujem, ne znam se vama to dešava, ali meni se dešava. Mi se svi proizvodi isto vreme potroše, što ćete vidjeti iz priloženog. Iako su kupljeni u različito vreme, iako se različitim temom koriste, nekako se desi u godini nekoliko puta, se meni sve u istom trenutku potroši. Tako da sam kupila ono što sam potrošila, tako vidjet ćete ima svašta, od mi je kesa iz Dema, ali uđe kesa ima svašta nešto. Prvo ću se rešim najkrupnije stvari, a to su patike. Sada kako su bili zatvoreni, sad možda se ove nedelje nešto bude promenilo tržni centri, meni su, znate ono kako već sada već spamuju sa reklamama, ja sam iz Fashion and Friends-a naručila prvi put nešto, čini mi se, u decembru. Da, mislim, u decembru sam prvi put naručivala online, poklon za drugaricu sam uzela i od tada oni ne prestaju da me spopadaju, posebno na Instagramu, ali nađu mi nešto zanimljivo, tako da ne mogu da ih krivim. I uglavnom, pojavile su mi se ove patike, espadrile, šta god, i mnogo su mi se svidjela, ali sam htjela da odem do radnje neke da probam, prosto da vidim koji mi broj treba, kako su uživo i ostalo, ali to se nije desilo, a bile su baš na finom popustu. Fashion Friends možda imaju i dalje u ovom trenutku, kad ja objavim ovaj video, ako imaju i dalje, ostavit ću vam svakako link. Imali su 20% popusta na novu kolekciju, tako da mi je super to uletelo. Ja sam ovakve patikice htjela već godinama, bile su neke gesove prošle godine, ali su bile znatno skuplje, a meni je to bilo previše da toliko novca za takav tip obuće. Uglavnom, da, ne duže mnogo, replay i obala sam broj, što je najvažnije, mnogo mi se sviđa, lepše su mi nego na sajtu. Oni izgledaju ovako, znači kao espadrile, patike, nešto, uglavnom planem da ih nosim leti. Mislim da ovakve patikice idu super na haljine, na suknje, na šorceve, na što god, onako leti su super. Imaju i zlatnu varijantu, ali meni se crna više dopala. Ovako izgledaju napred. Svakako ih nisam nosila, mogu ovaj lepo da vam pokažem. Jako su udobne i mnogo mi se sviđa što je cijel ovaj zadnji deo onako ojačan, tako da vas ne stiskaju, jer ja uglavnom kada me obuća nažulja to je ovdje, a cijel ovaj deo, znači sve ovo je ojačano, što je odlično. Također imaju i ovdje poseban ovaj stučić na peti, ne znam da li vidite, što je isto super. Ja sam uzela broj 40, inače nosim 39-40, ali za letnu obuću uvijek uzmem malo veći broj zato što mi otiče mnogo od vrućine. Uglavnom, ovako izgledaju. Imaju kao štakice koje su onako proštepane, tako da ne otpadaju i ne znam, meni su mnogo slatke, mnogo mi se sviđaju i ovo je nešto prosto što ja volim. Bile su 5900, ja mislim, sa tim popustom, tako da je po meni stvarno skroz okej cijena. Shvatila sam da moram sekvencijalno da vadim stvari koje želim da vam pokazujem, inače možda čujete ptičice u pozadini, da se vam ne smeta. Uglavnom, izvadila sam proizvode da vam ne bi mnogo šuškala. Sad se trudim kao nečisto, ali ja kad god odem u Lidl ja nađem nešto super. I obično prelistam katalog da vidim da li ima nešto posebno što vam želim da propustim, jer oni svake nedelje imaju katalog koji važi od četvrtka pa onda pola kataloga od ponedeljka. I uvek gledam te neke kreativne stvari ili nešto za kuću, zato što imaju mnogo dobre ponude i baš sam lepe stvari kupovala kod njih. I tako sam ja gledala i našla nešto i oduševila su. U pitanju su ovi flomasteri. To su akrilni flomasteri sa dva kraja i ovo je nešto za bullet što ja mnogo volim i što mi je bilo potrebno jer sam stala poručen sa AliExpressa, a zapravo mi je u Lidlu bilo mnogo jeftinije. Uzit ću jedan da vam pokažem. Znači, sa jedne strane je ova kao četkica i fora je s ovim flomasterima da na akrilnom papiru u kontaktu sa vodom oni se razliju onako kao vodene boje. Ja tu još nisam probala, ali možete ih koristiti ovako na običnom papiru samo bez vode. A ovdje ova tanja strana. I videla sam da su im setovi od šest flomastera
150 dinara, što je baš, baš jeftino za ovakav tip proizvoda. Sačuvala sam jednu kutiju, kupila sam drugarici jedne, da vam pokažem kako oni izgledaju. Znači imate šest različitih pakovanja, različite su, to jest imate šest flomastera u jednom pakovanju, a tri različita pakovanja. Različite su boje, kao što vidite ovi su pastelni, bili su neki tamni i neke osnovne boje. Čini mi se, ovdje je labut, bila je sova, ja mislim, i možda neka lisica ili nešto, ako nisam sigurna. Uglavnom, samo gledajte po bojama, znači ima kao ovo ljubičasto pakovanje, ono drugo zeleno i crveno mislim da su, ali kažem nisam sigurna. Uglavnom, ima ih i dalje u ovom trenutku kad ja budem objavila video, tako da pogledajte ako vam to treba. Ja sam kupila sva tri pakovanja zato što mislim da za 450 dinara vi dobijete baš, baš dobre boje. Evo ovako svi oni izgledaju i ovo je nešto, kažem, stvarno što mi je trebalo i mnogo sam sretna što sam to našla. E, tom prilikom sam našla i nalepnice, ali sam ih sve otvorila pa da vam pokažem ovaj, kako izgledaju. Ja sam odmah, to bio, ne, bio je petak, u četvrtka taj katalog, ja sam bila u petak i već je pola stvari falilo, ali ja mislim da oni to i dopunjavaju. Uglavnom, ove nalepnice su bile 50 dinara, imate 10 ovih listova i uglavnom su iste šare. Ove sam jedna sačuvala ovaj, za drugaricu pa da vam pokažem, ali evo koje sam i uzela. Uzela sam slova, mislim da mi je to super onako za bullet. I uzela sam još ove obične, ovako prazne, da mogu nešto da zapisam. Ovo je super i za kuhinju ili za proizvode, šta god prosto da vam treba ili kada putujete. Nešto to odznačite, baš je dobra stvar i one su isto svi bili po 50 dinara. Ovako, ova sam je, mislim, pokazala možda u vlogu, čini mi se, u pitanju je L'Oréalova LC maska za kosu, koja izgleda ovako. Jedno sam je koristila. E sada, ja se sećam da sam je ovu masku njihovu sa ova Extraordinary Oil, ta kolekcija, da sam je koristila i da je izgledala ovako, ali je totalno drugačiji sada miris i drugačija je tekstura, ta mi se nije dopala i tek kad sam došla kući sam shvatila sam ovu masku iskoristila, ali je očigledno ili su promenili teksturu, znam su promenili pakovanje, nešto su menjali formulu, ali za sad mi se ovaj dopada. Sam se htjela vam kažem, uzela sam je u jednom marketu u Sremčici, Vula Market se zove, i bila je 450 dinara, to je regularna cijena, inače u Lidlu je mislim 600, tako da većina tih proizvoda možete tako po marketima i supermarketima mislim naći jeftinije nego u Lidlu i Demu. Često ja tako te proizvode za kosu nađem. Na primjer, one glisove prskalice obično kupim u Rodi još kad su na nekoj akciji, stvarno budu baš baš povoljno, pa eto to da vam pomenem. E, u Liliju sam uzela dva lakića, to jest otišla sam u Liliju po totalno petu stvar i ovaj lomsov lak sam davno vidjela i ne znam što ga tada nisam kupila i onda sam se setila jer sam vidjela da su lomsovi lakovi na akciji, bili su neki 160 dinara, mislim su inače oko 200, 200 i nešto, nisu nešto puno. Uglavnom, ne znam da li možete na kameri da vidite. Poenta je da je ovo pastelno roze lakić koji ima bele, onako, nisu ni šljokice, nego kao mrvljene šljokice, ajde tako. Da kažem, onako bele i srebrne, ovako možda bolje vidite. Nema sedev, čini mi se nešto se na kameri presijava, ali nema sedev. Uglavnom, mogu mi se sviđa ovako boje, super mi je za proleće, mislim, generalno, tokom cijele godine. Nisam do sada probala lumsove lakove, pa eto, ajde, da isprobam. Ovo je broj 11, mislim da nema neku posebnu poseban naziv nijanse, to je to. I potrošio mi se onaj Rimmel gel top coat koji ja obožavam i koji sam hvalila toliko puta. I otišla sam u Lili i shvatila sam da u mom Lili više ne postoji Rimmel i da ne mogu da ga kupim, a hitno mi je nešto bilo potrebno. I nisam mogla da idem sada do Dema i ostalo, tako da sam uzela ovaj Lumsov gel top coat, to jest plumping top coat, tako se zove. Piše da je, da daje kao tvrd sloj, ajde tako da kažem, da daje volumen, što god znači volumen na noktima, i da se brže suši lak. Sviđa mi se četkica, do sada je kao klasičan providni, koristila sam ga sada, ništa posebno, samo kao klasičan providni lak, ali ima jako lep dodatni sjaj, ne znam koliko možete da vidite, tanak je onako sloj, ali kažem, vidjet ću vremenom da li mi produžava trajanje laka i ostalo. Za sad mi deluje ok, ali ni blizu onom Rimmelovom, sigurno ću ga ponovo uzeti kad ovaj potrošim da sad ne gomilam te top coatove. Iskreno da vam kažem, sam jako ponosna na sebe zato što sam otišla u DM da kupim šta mi je bilo neophodno, samo sam jednu stočicu preko uzela, tako da je to bilo super i većinu stvari sam našla na akcijama, što je dodatna ušteda. Stvarno se trudim da što bolje i što racionalnije trošim svoj novac i volim šminku, volim kozmetiku, ali nema potrebe da kupujem više nego što mi je potrebno, a imala sam tendenciju da to radim. Uglavnom, idemo redom.
Sjajno, peeling, klasika, ovo mislim, mene više sramota da ovo pokazujem na kanalu, ali ja ga bukvalno stalno koristim. Jeste mojača cijena, regularna cijena moja je negde oko 700 dinara, čini mi se, sad sam ga uzela na akciji za nekih 550 dinara. Obožavam ga, sad preko zime mi je stvarno dugo trajao zato što sam ga mnogo manje koristila nego leti, ali stvarno ga volim i nekako ne mogu da zamislim da ga ne koristim. Mojoj koži mnogo znači, moja koža je jako osjetljiva i problematična, ovo mi stvarno mnogo, mnogo pomaže i jednostavno našla sam proizvod koji mi odgovara i to je to, samo se to trudim da ga ne koristim previše u smislu da svaki mjesec kupujem, tako da mi kao malo više potrebe. Zjaja kao brand mi je jako, u početku mi se Zjaja uopšte kao brand nešto mnogo nije dopadao. Probala sam neke njihove kreme za ruke koje mi nisu bilo nešto specijalno. Gelovi za tuširanje, onako prosek, ništa nešto bitno, ali ovim peelingom sam ih mnogo nekako zavolela. I baš sam čula od dosta devojaka preporuke za ovo ulje za skidanje šminke. Htela sam neko ulje, koristila sam ono balejno, ono mi je bilo okej, okay, lepo je radilo svoj posao, ali nekako mi se miris nije svidao. Malo sam imala probleme sa maskarom. Zatim sam koristila isto iz Dema ono Lovely. Ono mi je bilo previše gusto i čula sam da su i nivejna ulja jako guste i da se jako teško skidaju sa kože. Ovo mi nekako deluje bolje. Također postavila sam onaj kao poll na Instagramu da vas pitam šta vi koristite, koje su vaše preporuke i najviše preporuka definitivno mi stiglo za ovaj proizvod. Ima 140 ml i cena mu je, ja mislim, regularna oko 900 dinara. Sa onom skuplji proizvod sad je bio na akciji za nekih 700, 750, možda nisam sigurna, ali ja to isprobaću ga, nisam ga probala kao što vidite, čekam da potrošim ono što ovaj koristim. Trenutno, tako da vidjet ćemo, nadam se da je dobar proizvod i mnogo mi se dopada što su sada po drogerijama počeli, to jest drogerijski brendovi su više ovakvih proizvoda počeli da plasiraju, jer je ovo meni zaista najbolji način skidanja šminke. Sad u među periodu se oslamije ona garnirova micelarna s uljem i totalno sam se odvikla da skidam šminku tuferima i baš mi je naporno, ulje su meni ono genijalne. Također mi je pri kraju gel za čišćenje lica i to sam vas isto pitala šta koristite i razmišljala sam da li da ponovo uzimam Eucerin, prije sam koristila, ali onda rekao ajde da probam Balein zato što ste mi baš često preporučivali ovaj Balein medicin, mislim med kao medicinski ili kako god. On je za jako osjetljivu kožu, piše da može da skidi šminku što je meni odlično, uklanja ostatke šminke, nema parfeme, nema parabene i tako dalje, tako dalje. Delovao mi je okej, okay, sad ne znam, vidjet ću, koristila sam njihov plavi i rozi gel, oni su mi bili dobri, stvarno, za tu cijenu jako dobri gelovi, mislim da je cijena ovog gela oko 200-250 dinara, tako nešto sam ga platila, mislim da je on bio na akciji, e sada vidjet ćemo prvi sastojak moje vode, što mi se dopada. Kažem, nisam probala, vidjet ćemo, nadam se da će mi odgovarati. Ovaj proizvod nisam planirala da kupim, ali sam ga sasvim slučajno videla na onoj polici gde su im obično sniženi proizvodi i sada ne znam da li ga povlače, u roku je, tako da ne znam ili je samo eto bio snižen. Ovo je proizvod koji mi je bio potreban. Razmišljala sam koji da uzmem neku masku baš dobro za čišćenje lica ili neki peeling. I tako koristila sam onaj Balayne peeling sa košticama Kajsije i on mi je odličan, ali polako bih voljela da probam hemijske peelinge. I sada znam da je moja koža jako osjetljiva i da to ne mogu odmah da uradim i da bi bilo bolje da koristim neke tranzicione proizvode. Naprimjer, Neogen znam da ima one tufere koji su ih i mehanički i hemijski peeling u jednom, tako da u nekom trenutku ću probati i njih. Ovo sam sasvim slučajno, kažem, našla i mnogo mi se dopao. Ovo je maska peeling i sredstvo za čišćenje lica sa voćnim kiselinama i sviđa mi se što ima AHA kiselin. Postoji i onaj peeling od Ordinarya, to sam htjela da probam, onaj crveni, on ima AHA i BHA, ja mislim. Tako da ne smem još da istupim toliko jer mislim da moja koža bi burno odreagovala jer je jako osjetljiva, tako da polako, tako da mi se sviđa što ovo ima voćne kiseline jer je kao miks proizvod. Bio je, mislim, 200-300 dinara, tako nešto stvarno nije puno. Možete koristiti za čišćenje lica kao masku ili kao peeling. Ja sam ga sinoć probala, stavila sam ga preko cijelog lica kao masku, držala sam nekih 5-10 minuta otprilike i onda sam isprala tako kružnim pokretima pa sam odradila peeling. Peeling je onako blag, ima ove plavičaste tačkice, ne znam da li vi to uopšte možete da vidite. I u principu mi se dopada, malo mi je bilo onako osjetljiva koža, nekako, nije ni peckanja, ali neku senzaciju sam osjetila na licu, ali nije bilo zaista ništa strašno i problematično, tako da sam samo posle isprala kožu i koža mi je jako nežna i mislim da redovnim korišćenjem može baš lepo da čisti lice, tako da, eto, to sam uzela i koristit ću ga samo kao peeling, kao masku, neću ga koristiti svakodnevno za čišćenje lica.
moj voljeni proizvod, konačno sam uspela da ga nađem, još je bio na akciji nekih 120 dinara, SOS gel, direktno se nanese na bubuljicu, pominjala sam na milion puta, tako da neću da vas davim, mnogo ga volim i mnogo mi znači, tako da to uvek moram da imam u kući, a nisam mogla da ga nađem baš dugo. I za kraj, ovo sam skoro videla i baš sam se oduševila, Balea stvarno ima tako dobar raspon proizvoda i konstantno objavljaju asortiman i baš prate trendove, pritom su jako pristupačni, a stvarno su im kvalitetni proizvodi i to mi je mnogo drago. Zato što, to sam milion puta pominjala, Velnea kao Lily brand, meni nekako stvarno imaju kvalitetne proizvode, ima jedan njihov proizvod koji mi se dopada i to je to, ova slova bukvalno nema želju da kupujem jer šta god da sam uzela ništa mi se nije svidjelo. Glavno, videla sam u nekom Baleinom katalogu da imaju aloe gel. I rekao, kad odem u DM, ja to moram da nađem. I sad sam se setila i uspela sam da ga nađem. Ovo je gel za tijelo sa aloe verom. Ima 90% aloe, što je baš odlično. 200 ml ima i košta 200 dinara. Sinoć sam ga probala i super. Ja nikad nisam koristila ove aloe gelove, a znam da su dobri posebno za mene sa mojom osjetljivom kožom. Koristila sam jednom neko mleko za tijelo koje mi je Milica donela kad je išla na Tenerife i bilo je odlično. Tako da sam pretpostavila će mi aloe prijati. Super je stvar, jako brzo se upija, ne iritira vam košu, onako je malo lepljivo, ali čuda nekako osjeći, totalno drugačije od onoga kada namažete regularnu kremu. Mislim da je ovo super stvar, posebno za leto, nakon sunčanja što i piše na samom pakovanju, tako da ako niste probali, treba vam nešto probajte, ako imate osjetljivu kožu, mislim da će vam ovo stvarno značiti i mislim da ovo baš lepo hidrira, tako da vidjet ćemo, kažem, jedno sam samo probala sinoć, nisam ju još testirala dovoljno. To bi bilo to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste uživali, da vam je bilo interesantno. Sve linkove koje mogu da pronađem online ostavit ću vam ispod videa. Tako da to je to i vidimo se u sledećem videu. Ćao!